srce me boli, hvala što ste me povredili. MC Damiro ne zna, gde bi je. Suočio se sa Sandijem zbog Vanje, pa ih zatekao kako se drže za ruke i pobesneo ne može da se smiri. Sandi Kojić je došao do MC Damira, koji ljubomoriše na njega otkad se probudio, jer je atraktivni Slovenac uplovio u vezu sa Vanjom Rašovom Damirovom simpatijom. Ona je moja nesuđena ljubav, govorio mu je Damiro. Ja sam video da se muvate i pitao sam je da li će nešto sa tobom, odgovorio je Sandi, pitao i opet ga zabio, ti si mister zadruge. Ja sam joj pravio 3 puta dnevno da jede, nastavio je Damiro. To je tvoj problem, a ne moj, odbrusio je Kojić. Sandi je potom otišao da uživa sa Vanjom, a Filip Car je poveo Damira do njih. On je iste sekunde pobesneo kad ih je video zajedno. Malo pre si u kuhinji rekla da nisi u vezi. Doveli ste me na pogrešnu adresu. Evo kunem se, da car sad hoće, bila bi sa njim. Nosi moju hranu Slovencu, a čovek mi oteo devojku. Šta sam ja zaslužio? Koliko je ona namazana? Ne mogu da ih gledam više, srce me boli, crkavam. Želim vam puno sreće, hvala vam što ste me povredili, poručio je Damiro i otišao. Kako pravi žrtvu od sebe, rekao je Sandi. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.